Ljudi koji su pozitivni, oni zrače pozitivnom energijom i čine ovaj svet lepšim i boljim mestom za sve nas i pritom sporije stare. Jeste tako. Zato što jednostavno puni sebe pozitivnom energijom. Nemaš zagađenu svest i nemaš zagađenu svest. Samim tim ti je, ti je čist. Samim tim emocije su znatno stabilnije, znatno lepše, znatno čistiji teren. Pa i telo na neki način opet održava stanje stabilnosti i ono zrači pozitivnu energiju. Nekako, jako često kažem telo i emocije, nekako meni je to sve kompaktna celina. Sve to međusobno povezano, utiče jedno na drugo. Neodvojiv sistem, na svu sreću. Pa, mislim, dobro, odvojiv. Možda nakon toga što napustimo svoje fizičko telo, na neki način je odvojeno, ali to tek o tom potom ima dotle je puno, ne moramo da pričamo o tome, a dotle, do tada, nekako taj sistem telo i emocije, koliko je to zapravo kompaktno, koliko je zapravo sve jednostavno, kompaktno, sve lepo sređeno, sve full, da kucneš u drvo, što se kaže, i onda u jednom trenutku krenu te neke misli, krene to nešto, idi bre daleko bilo, što bi rekli Kruševljani. I mislim, zapravo sve što je potrebno jeste da promenimo svoje misli i kakve su ti misli i takav ti je život. Naravno, jeste, ali možda i nije. Znam neke ljude koji, oni su toliko pozitivni, da to puca, razumeš, mislim, oni čine, oni šire stvarno pozitivu, ali iznutra nisu u skladu sa tim što pričaju, znaš, onda ti vidiš da čovjek, kako god, skroz cool, znači na prvi pogled, a boga mi i na drugi, super, ali opet na treći pogled vidiš da tu postoji neki disbalans, da nešto tu baš nije naštimovano kako treba. Sad, da su to nove cipele pa žuljaju, da li je to možda neudobna garderoba, uglavnom, možda, ili tu postoji neko neslaganje sa time zašto je to tako, šta može da bude sve uzrok toga da osoba priča jedno, a mi percipiramo nešto drugo. Odnosno, osoba zrači malo drugačije. Možda neka uverenja kod te osobe i sve to što priča nije došlo na ovozemaljski nivo. U tom kontekstu da osoba još uvijek ne živi u potpunosti to što priča, ali iz dana u dan, na svaki način postajem sve bolje i bolje osoba. Iz dana u dan uverenja, vrednosti, moji stavovi se oblikuju onako kako je to najbolje za mene. Mi možda, svako od nas je u nekom procesu i obično ljudi kažu nije dan. Ali ne može baš da ti 3 godine ne bude dan. Mislim, onda daj čovječe preduzmi nešto. I kad preduzmeš, nastavi da preduzmeš dalje. Sad, osim toga, da bi neke stvari legle, da bi neka uverenja došla na to mesto gde su bitna, gde im je mesto, neka uverenja moramo da sklonimo. I jako je važno da osvestimo u kojim segmentima
imamo kontradiktorno uverenje. Naprimjer, partnerski odnosi, najzanimljiviji deo svih aspekata i svih, najzanimljiviji aspekt, ne deo. Jednostavno možda osoba veruje u to da stvarno postoji ljubav na prvi pogled i da sve to može da ide glat i da stvarno veruje u ljubav koja može da traje večno, a da s druge strane ima uverenja na nivou ponašanja koja ne idu baš u prilog tome. To je jednostavan primjer i tu lako možeš da razgraničiš gde ti je i razgraničiš gde ti je kontradiktorno uverenje. To je možda i najjednostavniji teren za raščlanjivanje i odvajanje žita od kukolja. Ali šta je sa dubljim uverenjima o životu uopšte, uverenjima o sebi, gde je tu caka, kvaka, u čemu je štos? Kada imamo kontradiktorno uverenja, to znači otprilike da s jedne strane verujemo i znamo sve koji su naši talenti, koji su naši kvaliteti, sve ono što smo u stanju da uradimo i da ne uradimo, čemu sve možemo da odolimo. To znamo sve svoje pozitivne vredne stvari. S druge strane, ipak verujemo da imamo neka uverenja o svetu, o državi u kojoj živimo, ko zna čemu sve ne, ili uopšte uverenje o ženama ili muškarcima koje nas jednostavno sabotiraju da izrazimo sve svoje kvalitete. U nekom od videa sam pričala i o tome da i žene imaju muški princip, primenjuju muški princip. Naravno, bilo bi dobro da više primenjuju taj ženski princip, da su više u ženskoj energiji, što je nekako prirodno. Tako i muškarci primenjuju neke stvari iz ženskog principa i to je sasvim normalno. Naravno, u određenim granicama je to i društveno prihvatljivo i okej. Naravno da je bolje da su muškarci više u muškoj toj energiji. Nekako je logičnije, prirodnije, bolje, normalnije, centriranije. Sad, da se vratimo ovo na temu. Šta je tu važno? Šta da radimo kad imamo tako kontradiktorno uverenje? Prvo je važno da osvestimo. Sad, osim toga, kad osvestimo, bitno je da, znaš, ono malo i laserom, da centriramo, kad je na laseru, onda je to malo drugačije. Da, onda ti je nekako na nešanu, onda si fokusiran i to je to, znači baviš se tim. Osvestiti situaciju, osvestiti trenutno stanje u mapinima je značajan korak. To je malte ne, što se kaže, 50% rešeno, ali drugih 50% je već druga stvar, druga priča. Tu se od nas već zahtjeva da donosimo neke odluke, da čim doneseš odluku očekuje se i da neke stvari radiš, neke ne radiš, očekuje se nešto, očekuje se jednostavno. Sama odluka sama po sebi donosi i sklanja neke stvari. Samo je pitanje da li smo spremni da trenutno u toj konstelaciji uma, tela, emocija možemo da izađemo na kraj i da izvučemo maksimum, ili je bolje odložiti tu odluku i sve te akcije za neki možda bolji period. Ljudi mogu samostalno da, ne baš sve, ali dobar deo da osveste i da urade ono kako možeš sebi da pomogneš, to retko ko može. Mentori su tu da samo upute, da ti pokaže, znate onu izreku da je dobar učitelj, onaj koji ti pokaže i pokaže u kom smeru da gledaš, ali ne i što treba da vidiš. To je već deo tvoje priče, da te ne bi uskratio za lekciju. Hvala vam na tomu što ste gledali, hvala vam na lajkovima, šerovima, subscribe-ovima, što bi rekla moja sestričina.
Šaljem vam lepe misli, zagrlje, ljubavni vir i vidimo se.